Тоже предложим. Poštovani kolege, dobar dan i dobrodošli na vanrednu konferenciju za medije fudbalskog kluba Napred. Protokolom od pet super lige, Napredak je na domaćem terenu izgubio od Lučanske Mladosti. I tim povodom organizujemo ovu konferenciju za novinari. Hvala vam pre svega što ste u ovako kratkom roku. Hvala. Dobro jutro svima. Posle teške večeri i verovatno za mnoge još teže noći. Sigurno da nikom ko voli Napredak nije lako pao jučerašnji poraz, a mogu reći da je meni jučerašnje, odnosno sinoćne skandiranje jednog dela publike palo možda najteže u mojoj profesionalnoj karijeri. Zbog toga sam i zamolio Sanju da se zove ovu konferenciju i da ne budem nedosledan, iako sam više puta do sad davao ostavku, danas dajem nam pozivu trenutnu i momentalnu. Zbog čega? Evo sad ću da obrazložim. Detaljno ću da obrazložim ne ostavku, nego šta smo uradili u nas i šta ne želim lično da trpim. Da podsetim da sam na ovo mesto postavljen pre 3 godine, kad je klub posle 11 kola imao 7 bodova. Kad je u ligi bilo 20 klubova i kad su 6 ispadali. I kad smo uspeli da do kraja godine obstanemo u ligi. Vas koji pratite ne treba da podsjećamo i s obzirom da će da gledaju neki ljudi, možda i neko dela ove publike koji verovatno je i zalutao na stadion, ali možda nije bio svestan da ga sluša ne samo ceo stadion, nego i cela sportska javnost, pa da se to snima, pa da se čuje, pa da se to emituje, pa da ljudi to gledaju, pregledavaju, da ostaju komentatori koji to komentarišu, da se poziva uprava napolje, pa tako, nažalost, udovoljit ćemo tim pojedincima, stoji ona priča ne treba pokleći, ne treba ih puštati, jer onda su oni pobedili, da se ne izražavam ko, ali u ovoj slučaj kada evo pobedili ste u toj neprikladnoj reči koju ste rekli uprava napolje, pronalazim sebe, znači nisam hteo da izađem sa stadiona kao što je bio već jednom slučaju, ostao sam do kraja, ali evo idem sad napolje, pokupio sam sve svoje stvari, vraćam se od Napretka, nažalost skidam i značku Napretkovu koju više neću da nosim, niti ću više da se pojavljam na stadionu. Znači da bude još gora priča, ne želim više da učestvujem ni u kakvim sportskim egzibicijama i pomoćima, ne samo Napretku, nego i drugim klubovima. Ostajem samo tamo gde je korporacijska priča, to je fudbalski klub Trajal, a ostali sportski radnici, sportisti i sportistkinje, žao mi je zaista, ovo nije zbog vas, ali delom ste i vi za ovo odgovorni, jer ste dopustili da takvi pojedinci tako nešto rade. A ako smatrate da nemam nikakav doprinos, još i bolje. Onda samo se izvinjavam što ću da vas narednom pričom i podsjećanjem ugušim. A želim da kažem da ovde, možda, kažem ponovo, ti pojedinci nisu svesni šta smo uradili. Znači, pored sređivanja odnosa u klubu, radne zajednice, radnih sudskih sporova gde smo imali jedan, bukvalno, košmar, gde smo imali i pauzu od ostavke prethodnog predsednika 6 meseci, a 6 meseci kad se ništa ne radi bilo gde u kući, kad ne očistite prašinu 6 meseci pa nađete talog. Možda mislite šta se sve napravilo, taksimetar kuca, obaveze dolaze, neisplaćene plate, neregulisane dugovi kao dobavljačima itd. Sve smo to mi lepo popeglali ili bar u kolotače. Malte ne doveli na izvesno, odnosno na nulu. Organizovali smo omladinske škole. Kad kažem omladinske, mislim na sve mlađe kategorije. Sredili smo klub što se tiče i trenerskog potencijala i kadrovskog potencijala, očistili smo od onih koji nisu bili dobronamereni prema klubu. Finansijski, gde je ta uprava, za koju ste rekli napolje, stabilizovala potpuno klub i imamo stabilne financije do kraja ove godine. Znači, nadam se da neće ovi sponzori koje je ta uprava
za koje ste rekli Napoli dovukla da otkažu te ugovore, jer sa tim ugovorima imamo stabilno finansiranje do kraja ove godine. Još jedna ova stvar da kažem. Nikad nisam napuštao situaciju kad je loše. Ne smatram ni sada je loše. 4 kola su tek odigrana, koliko god da bolno na našem terenu 3 utakmice, samo jedan bod, 4 utakmice odigrane sa jednim bodom, ono što je loše bez postignutog gola, na što ću posebno da se obratim. Ali imali smo i mnogo gore situaciju. Imali smo prošle godine, prošle sezone smo imali još gore situaciju, pa smo opet našli put da odradimo šta treba. Nažalost, ono što smatra da je greška uprave, prvenstveno moja, su dve stvari. Jedna što nisam mogao da nađem još više para, jer očigledno da je za Superligu potrebno puno, puno više nego što mi možemo. Mi smo obezbedili 200.000 evra mesečno. 200.000 evra mesečno smo obezbedili. To je za mene isto nenormalno puno para, ali očigledno za Superligu i za neki bolji rezultat tipa Evrope treba puno više. Iz toga proizilazi druga greška. Nismo mogli da dovedemo igrače zato što traže za mene neprimerene svote novca. Znači, mi smo se ograničili na neki limit koji plaćamo igračima i preko toga nismo mogli da platimo. I da smo hteli da ih dovedemo za nešto više, ne bismo uspeli, jer su im drugi klubovi ponudili duplo više, pa i 3 puta više od našeg gornjeg limita. Tako da, taj deo smo maksimalno odradili. Lično pronalazim svoju krivicu, što nisam još više se udubio u pojedinačno svakog igrača koje smo doveli. Ostavio sam to da to odrade direktor kluba, trener i šef stručnog štaba i sportski direktor. Oni su to odradili na najbolji mogući način sa fondom koji su imali. Međutim, ispalo je da smo ovaj prelazni rok odradili vrlo loše u jednom delu igrača. Nekima smo se već zahvalili, a nekima još uvek imamo foru da se zahvalimo. Da podsetim, prelazni rok traje do 15. septembra i šta treba uraditi, što smo već uradili sa 2 igrača. Znači, ovaj ko je došao sad, šefe, nisi se ovde snašao, možda si kvalitetan, ali nisi našao sredinu, doviđenje prijatno, nađi sebi klub, imaš još 25 dana i da nađemo druge koji će da popune ta mesta. Zbog toga smatram da nije strašna situacija, znači može da se još uvek sve to odradi, ali je strašno da nakon svega što sam, mogu da kažem i lično, da ne budem skroman, mada pričam ispred uprave, ispred radne zajednice, ispred skupštine, na čemu hoću da se zahvalim posebno i celoj upravi, na koju apelujem da ne sledi moj primer, jer nema razloga. Da se zahvalim i Skupštini koja me je u poslednje nekoliko puta kad sam davao ostavku sprečila u tome. Da se zahvalim i radnoj zajednici koja je zaista dobro odrađivala posao. I stručnom štabu za koji smatram da odlično radi to što radi u uslovima kako može. Pa i igračima, osim pojedincima koji će da se sami prepoznaju. Neću da ih apostrofiram pred kamerama, da bi bilo baš uviđajno, mada ste od mene navikli na takve stvari. Da posle sređivanja svega ovoga, infrastrukture, lokala koje smo započeli, koje smo odradili, planova koje imamo, uređenja, parkinga, završetka lokala, dograđivanja aneksa, renoviranja stadiona, završetka renoviranja infrastrukture koje je u toku, i da sređenog odnosa, ponovo da ponovim, finansijskog, pravnog, statusnog, radne zajednice, odnosa sa klubovima, odnosa sa Fudbalskim savezom Srbije, da nakon svega toga neko kaže od uprava Napolje. Zbog čega? Zbog primjenog gola u 90. minutu. I zbog možda najbolje partije koje je Napredak odigrao u poslednjih x, mogu kažem, meseci. Uprava Napolje. Uprava za to kriva. Evo ide uprava Napolje. Pa da vidimo kako će da se odvije dalje situacija i da vidimo da li će ti navijači posle da imaju gde da sede, da vidimo da li će da imaju gde da uđu. Možda će grad da se boje. Da se bavi time ozbiljnije, na čemu se stvarno zahvaljujem na ovome i iskreno mi je žao što sam se danas odlučio na ovaj potez, jer se grad stvarno i grad i gradske strukture stvarno uključile u napredak. Najzad smo počeli da funkcionišemo kao tim.
Ali, opet, ne sme se dozvoliti tim pojedincima, posmatračima, to nisu navijači. A o navijačima posebna priča, evo, imali smo prošli put na konferenciji za štampu na kojoj sam ja prisustvovao, pozvali smo navijače da budu uz klub kad gubi, oni nisu uz klub ni kad gubi, ni kad dobije. Kad kažem navijače, mislim ovoj grupicu koja je okupljena na severu, pa posle odreaguje na nešto što ja kažem, a nema ih nikad. Mi ovde igrači, Napredak, mi igramo na domaćem terenu kao na gostovanju. Ne imamo našu publiku. Hvala Bogu imamo ove navijače Zapad 1, Zapad 1 uglavnom i Zapad 2, koji su pravi navijači. I oni stvarno podržavaju klub, tu su uvek i da nema toga, bilo bi kao da igramo u stranoj zemlji na gostujućem terenu. Ali nije više vreme da pričamo o tome. Šta je bilo, bilo. Uglavnom, ponovo želim da kažem da ne želim da svoj ugled, koji smatram da imam na nivou Srbije, urušavam jednom takvim skadiranjem koje je za mene totalno neprimereno, što se mene tiče, koje ne želim da prihvatim. U svim mojim funkcijama gde sam bio, uglavnom, negde izričito su ljudi zahtevali da dođem na tu funkciju i nisu mi davali da se nje ode. Uvek sam svoj posao radio maksimalno ozbiljno, maksimalno odgovorno, tako ga radim i sad, kažem ponovo, ostavljam finansije prilično sređene, ostavljam klubu u veoma dobrom stanju, o čemu ću da napravimo zapisnik skupštine, unosam maksimalno što sam mogao, izgubio sam ogromno privatno vreme, živce i napor i trpela je i moja porodica ovde dobro i dobar deo poslova je trpao. Na konto ovoga, mi smo uprava koja nije išla u kladionice, mi smo uprava koja nije dogovarala rezultate, mi smo uprava koja se nije bavila egzibicijama sa igračima i da ne ulazim i da se ne porodim ni sa kim. Odradili smo posao i radili smo ga časno i pošteno i ne dozvoljavam da niko baca ljagu na nas. Svima smo izašli u susret što je trebalo, ja lično sam se zamerio mnogima, posebno ovim ljudima koji su oko suđenja, pa i ovim oko klubova, ali napravili smo odličan odnos. Zašto? Zato što smo uvek bili ispravni. Bili smo oštri, ali smo tražili pravdu. To je taj deo koji sam hteo da iznesem. Još što se tiče tima, mada više nije u mojoj ingerenciji, ali sam hteo da vas podsetim, naročito ove koje će možda da to slušnu, mada znaju oni to verovatno, slabo im dolaze do glave. Da smo mi za ovaj deo šampionata prošli jedne ozbiljne pripreme. Prošli smo pripreme onakve kakav je stručni štab tražio. Znači, maksimalni, vrhunski, platili smo ih debelo. Znači, gde su hteli, tamo su otišli, tamo se spremali koliko god su hteli. Da ne bude da prebacujem odgovornost. Mislim da su dobro i odradili. Mislim da su dobro odradili. Videli smo juče da kondicijon tim je izuzetno spreman. Videli smo da je tehnika na izuzetnom nivou. Pas igra, prijem lopte. Ono što nam fali, očigledno je napadači. Da li su se ova tri momka loše snašla ili je nešto drugo u pitanju, sad više u to i ne želim da ulazim, ali mislim da treba da se u navodnom delu tima uradi nešto odmah sad. Imamo foru, kažem, još 25 dana. Toliko je prelazni rok. Verovatno sam zaboravio da kažem neke stvari, malo sam i uzbuđen, iako imam x nekih ovakvih situacija, ne baš ovakvih, iskreno. Ja jedini put u životu kad sam imao na svim svojim funkcijama i sa hiljadama radnika koje sam imao, kad sam imao neki otpor protiv sebe, bio je jedan jedini štrajk, a to je bio štrajk podrške. Kad sam dao ostavku u Trajalu, možda se neko od vas seće, pa je izašla 1000 radnika ispred upravne zgrade Trajala. Tad smo imali 3600 radnika. Da zahteva da se vrate. Tako da ne želim da trpim tako nešto. Radio sam na najbolji mogući način kako sam znao i mogao. Iskreno mislim da je bilo i rezultata. Tek će da se vidi, jer ovo što je ukorenjeno teško može i da se sruši, a za dalje... Sigurno da ima i sposobnih ljudi od mene i u Kruševcu, i sposobnih koji vole Napredak, pa neka se uključe, neka probaju malo
da ovaj to odradi bolje nego što sam ja to ovaj odrađivao. To je to od mene. Kažem još jednom, zahvaljujem se svima, i upravi, i skupštini, radnoj zajednici, gradu, stručnom štabu, igračima, čak i ovima koji su kiksirali. I oni ovaj, bi volili da to bude onaj najbolje moguće, znači, posebno navijačima Zapad, koji stvarno daju, i Istok, koji stvarno daju tu pun doprinos klubu. Kao i zahvalnost svim našim prijateljima u klubovima u Srbiji i onima koji su podržavali fudbalski klub Napredak, posebno sponzorima za koje se nadam da će da ostanu, da otpoštuju ove ugovore koje su potpisali do kraja ove godine. Toliko od mene, na raspolaganju su za pitanja ako ih ima. Hvala predsedniče, kolege imali pitanja? Kreni neki ljutiš ovaj drugač. Da li neki od CEF-a? Od CEF-a, ja. Pa će da bude varajno skupštvo, ovo da sad ja to da skupštvo.